Zdravo, dobrodošli. Moje ime je Milica, a vi gledate još jednu epizodu Džumbusmanije. Kao što ste već videli u intru, danas sam radila jedan jako zanimljiv intervju sa Jelicom Živanović, odnosno sa devojkom koja je pre nekih 10 godina završila našu gimnaziju, koja sada živi i radi u Beogradu i koja je želela da kroz ovu emisiju sa nama podeli neke gimnazijske uspomene, neke studentske uspomene i koja ima jednu veoma lepu poruku za sve vas gimnazijalce. Tako da ostanite sa nama. Pre svega, hvala ti, Jelice, što si pristala da učestvuješ u mojoj emisiji. Prvo da te pitam kako si, da li si uspela da se vratiš u svoju normalnu rutinu, obzirom da nam je ukinut karantin pre nekih nedelju i po dana. Šta radiš sada? Kako si provela vreme u karantinu? Zdravo Milice, drago mi je što ću biti deo tvog projekta. Ja sam dobro i polako, eto, kao i svi, navikavam se ponovo na obaveze, na ranije ustajanje i na, da kažem, neki uobičajeni životni tempo koji smo sad tokom ovog vanrednog stanja dosta i izgubili. Ja sam za vreme karantina najviše se bavila biljkama, sadila sam cveće, provodila sam vreme sa mamom, šetala, čitala knjige, znači radila neke uobičajene stvari za koje često nemamo vremena kad smo onako užurbani i ubrzani. Mi, da kažem, ajde sad da nas nazovem mlađom generacijom, ajde i sebe smatram još uvek da sam mlađa generacija, iako uskoro punim 30, mi generalno žurimo, jurimo, znači živimo krajnje užurbano i stresno, da eto često nemamo vremena da zastanemo i da eto shvatimo da zdravlje zaista jeste najvažnije i da nisu stariji ljudi u krivu kada kažu da prosto samo nek smo mi živi i zdravi. To samo u ovim situacijama vidimo. Videli smo da je zdravlje najvažnije, da je važno čuvati se, čuvati svoje roditelje, bake, deke. Dakle, sad u ovoj vanrednoj situaciji u stvari su došle, da kažem, one prave vrednosti ponovo na red. Znači, najvažniji su nam bili naši najdraži, zdravlje i eto, mogli smo iskoristiti to vrijeme prosto da eto više čitamo, gledamo serije, provedemo vrijeme sa našim najdražima, tako da eto, bit će teško sad malo vratiti se u realnost, ali dobro, polako, o tom potom. Da, slažem se sa tobom, Jelice, sigurno neće biti lako sad odjednom se vratiti na svoju normalnu rutinu i funkcionisati kao da se ništa nije desilo, međutim vremenom će sigurno sve to doći na svoje. Reci mi, gde se sada nalaziš, gde radiš? Živim i radim u Beogradu. Zaposlena sam u rektoratu Univerziteta u Beogradu, radim kao saradnik za priznavanje stranih visokoškolskih isprava, dakle jedan prilično dinamičan i zanimljiv posao gde upoznajem puno ljudi iz različitih zemalja koji žele da nastave školovanje kod nas. Tako da eto, bila sam u kontaktu i sa ljudima iz najudaljenijih zemalja, iz Gane, iz Zimbabvea i tako, znači prosto da nisam mogla da pomislim da će me eto posao povesti na tu stranu, da će upoznavati toliko zanimljivih ljudi i eto, mogu da kažem da mi prilično prija. Jao, pa to je jako zanimljiv posao, sigurna sam da ti je jako drago kada upoznaješ nove ljude koji nisu iz naše kulture, koji nisu iz naših država. Jako zanimljivo. Znam da si završila pravni fakultet, pa ako možeš nešto više da nam kažeš o tvojim studijama, možda nešto o tvojim počecima, prvim, neku uspomenu iz studentskih dana da podeliš. Što se tiče mojih studija, završila sam osnovne studije na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Nakon osnovnih studija završila sam master studije, pa sam izvesno vreme bila pripravnik
u sudu, u advokaturi, onda položila pravosudni, malo radila u osiguranju, to je godinu i po dana radila možda i malo više u osiguranju i sada eto na univerzitetu. Tako da eto moj put školovanja i kasnije posla je eto prilično promenljiv, ali zašto da ne? Znači čovek treba uvek da menja kada nije zadovoljan, da ide dalje, da traži dalje i prosto nekad mora da bude to kako treba sve. Uspomena iz studentskih dana je stvarno puno, ali eto, mogu da izdvojim te neke ljude koje sam upoznala i koji su mi dan danas jako dobri prijatelji, sa kojima sam svakodnevno u kontaktu, sa kojima se viđam. Dakle, stekla sam puno prijatelja. Eto, ne kažu bez veze da muka spoji čoveka, eto, fakultet zna nekad da bude i malo mučen, ali više lep i dobar, to tek posle shvatimo, naravno. Ali, eto, mogu da izdvojim da sam bila jako uplašena na početku kako ću se ja tu prilagoditi, kako ću se uklopiti. Uvek, naravno, je bila prisutna misao da su svi tu nešto više spremni od mene, da, ne znam, tu su ljudi koji su iz Beograda i, eto, prosto koji znaju grad bolje nego ja, ali sve to dođe na svoje i prosto normalno je da svi imamo te neke sumnje na početku koje se, naravno, ispostave kao totalno bezrazložne, ali eto, to je sve deo našeg puta obrazovnog i, mislim, puta odrastanja i sazrevanja, tako da je to sve normalno. Rekla si da radiš u struci, pa da li je teško biti jedan pravnik? Kako to zapravo izgleda? Radim u struci i da li je naporno biti pravnik? Pa isto otprilike kao što je naporno biti inženjer, arhitekta, znači lekar, šta god, svako zanimanje ima svoje dobre strane i mane i nekad sve pitamo da li bi nam drugačije tekao život, da smo sad eto, da smo, šta smo, kad smo, ali to su sve neka više filozofska pitanja, tako da treba da uzmemo ono najbolje i da, eto, igramo najbolje sa onim kartama koje imamo, da se potrudimo, eto, od svega da uzmemo nešto najbolje, a teških dana, eto, u svakom poslu ima, tako da, kao i dobrih. Neposredno pre početka emisije rekla si mi da si skoro prolazila kroz gimnazijsko dvorište i da su ti se vratile te neke uspomene iz srednjoškolskih dana. Pa čega se sećaš iz tih dana jedne gimnazijalke? Nekoliko puta sam prošetala gimnazijskim dvorištem dok sam bila u Velikoj Plani i prosto, eto, sećanja su onako navirala sa svih strana, ali eto, mogla bih da izdvojim da nam je bilo jako interesantno svake godine da iz likovnog crtamo Svetozara Markovića, znači onako mi se smestimo ispred onog spomenika i crtamo Svetozara i sećam se, ja nisam baš nešto talentovana za crtanje bila, ali moj najbolji drug Đorđe jeste i onda mi on tu malo pomogne, malo mi osenči i onda bude to daleko bolje nego što je kada ja to sama nacrtam. I sećam se da je profesor Žika komentarisao kako moj Svetozar, znači moj crtež Svetozara Markovića, eto, kao da Svetozar jeste bio bolešljiv čovek, ali ne baš toliko koliko je moj Svetozar bio, da sam ga baš napravila na nekog skroz bolešljivog čoveka, na nekog ćaticu i tako da prosto, eto, profesor Žika nije bio zadovoljan mojim radom, a taj komentar mi je onako ostao baš jako simpatičan. Naravno, tu su naša druženja, ekskurzije, znači toliko toga da prosto mogla bih pola dana da pričam o našim uspomenama, dogodovštinama. Tu su bili prvi izlasci, prve onako veće ljubavi, prvi, jel te, veliki problemi kojima tada nismo mogli prosto da nađemo rešenje, ne znam, onda nezadovoljstvo kada nam profesori zadaju 50 stranica, na primjer, za učenje, to je bilo, ko će to naučiti, kada ćemo to naučiti, da li su oni normalni i prosto kad dođeš na fakultet shvatiš da, eto, 50 strane zaista nije ništa. Da je bukvalno to desetina, dvanaestina ili ajde da ne kažem i 20. deo nekih ispita koje treba da naučiš, ali eto, to je ono ljudsko da uvek je trava zelenija na nekom drugom dvorištu i prosto tvoja muka je uvek najteža kad god, ali eto, to je sve sastavni deo života da shvatiš da ti je tad u stvari bilo sasvim lepo i super i da nisi imao neke
pretjerano velike obaveze. Da li si ti nakon završetka gimnazije videla taj neki njen značaj? Jer obično kažu nakon gimnazije možeš upisati bilo koji fakultet, gimnazija pruža najbolju podlogu za dalje školovanje. Pa me interesuje, da li si ti nakon završetka gimnazije i početka tvojih studija videla taj neki značaj? Da li ti je pomoglo to što si zapravo upisala gimnaziju i što si je završila? Da li je... Značaj gimnazije se već pokazao u prvoj godini, dakle, na prvoj godini pravnog fakulteta postoji ispit koji se zove rimsko pravo, znači čuveno rimsko pravo, koje je naravno prepuno latinskog jezika, tako da ljudi koji nisu u školi učili latinski 2 godine, što je to slučaj sa društveno-jezičkim smerom u gimnaziji, su morali pre polaganja rimskog prava da polože test iz latinskog jezika, dakle ja sam toga bila automatski oslobođena na početku. Takođe, znanje engleskog jezika mi je omogućilo da na početku semestra uradim test, da položim taj test bez ikakvih problema, gde sam ja imala od mogućih 20, 18 ili 19 poena, da sam bila oslobođena maltene nastave engleskog jezika tokom celog semestra, samo sam otišla na ispit i polagala, a taj test je meni bio kao neki naš uobičajeni kontrolni, nije predstavljao neki problem, niti sam ja osetila da je to nešto teško, zato što je prosto u društveno-jezičkom smeru smo imali, ja mislim, sigurno 4 puta nedeljno engleski, ako sad se ne varam, ali da smo baš ozbiljno radili. Takođe, u velikoj prednosti smo u odnosu na ljude koji nisu završili gimnaziju, koji su završili neke druge škole, bili sa znanjem istorije, kako nacionalne, tako i svetske, znači opšte istorije. To se već videlo na prvoj godini, tako da gimnazija mi je zaista napravila onako dobar osnov za moje dalje školovanje i sveopšte obrazovanje, dakle za opštu kulturu. Ne mogu prosto da dovoljno istaknem njen značaj, koji se zaista najbolje video na toj prvoj godini, a takođe se ogledao u tome da smo mi znali da učimo, što je mnogo bitno isto, znati kako da učiš, znati da razdvojiš šta je važno, šta nevažno, tako da zaista bih istakla. Takođe se značaj ogledaju u tome što smo mi, da kažem, znali kako da učimo, kako to izgleda kada učiš malo i na dalje staze, jer je bilo profesora kod kojih smo imali testove sa gradivom koje je obuhvatalo celo polugodište, znači to je ipak neko malo, da kažem, ozbiljnije učenje, tako da smo mi znali već kako da učimo, kako da razdvojimo bitno od nebitnog, što je na fakultetu izuzetno važno, jer prosto obim gradiva je toliki da se nikad naravno ne može sve naučiti, već se mora to onako selektovati, bitno od nebitnog, to smo takođe naučili u gimnaziji. Za kraj, samo bih želela da te pitam da sada imaš, na primjer, magični štapić i da možeš da se vratiš u prošlost, da li bi opet isto uradila i da li bi opet upisala gimnaziju, zbog čega? I ako imaš neki savet za sve nas gimnazijalce, možeš slobodno da nam kažeš. Iz sadašnje vizure svakako bih upisala ponovo gimnaziju, znači nema dileme da bih to ponovo uradila, nisam se nijednog trenutka pokajala zbog njenog sveukupnog značaja i uticaja na razvoj mene kao ličnosti, na odrastanje, sazrevanje, dalji tok školovanja, tako da tu nema dileme svakako. Savet koji bih mogla da dam je da budete baš onakvi kakvi jeste, svi smo mi različiti i nemojte uopšte da vas bude sramota ako ste različiti, ako slušate drugačiju muziku, ako čitate drugačije knjige, znači negujte tu svoju individualnost i prosto slušajte sebe uvek.